Tu pa ćemo mi da odvojimo. Oni pričaju, evo, da ne mogu. Naravno, da. A jesmo razvojili to sve? Dobar dan, zvanično. Dobro došli. Ne, vrši, hvala, stani što je. Da se ne ljuti, katastra ide u čišćenje, a? Katastra je odavno bio. Od tehnologa, od zlatnog tehnologa. Da je sa klasom bio. Hvala. Sve najbolje. Miša Nikolić. Miša Nikolić. Miše. Dejan Dominik se spremio. Saša Denčić, Aleksandra Colić-Božilović,